Alright guys, this is the day. Pobedio si mu trk, to stoj. Da. Al sad će ga koja iz puška je u ovo. Ajde da probamo. Koliko veraš u sebe od 0 do 10? 20. O, bože, sad ću ti pokažem, ja pravac bri. Ajde da probamo, moguće sad, si moguće da ću me sad pobediš, ali... Ma, ja znam da ću teško... da može, to što ja... Pa teško da će da možeš, ej, brate. Ovaj ide trenut, pogotovo. Iiii, pozisima! Muđo pa ovdje. Danas ćemo da razvalimo Čaleta u Deta Rana. Čale, where are you? Can you see me? Ok. Yes, I see you. Znači sad me prati. Pratiš ovo sad, paj sad. Ooooo, ne može. Žurio, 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 trči, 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 žurio, žurio. Op, žurio, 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 žurio. Op. Stani! Šta pucaš, pičko? Gdje si pičko raspala? Oooo, Čale, pa ti si baš požurio. Nema problema, sad ćemo da vidimo gdje ćeš ti da prođeš. Ja padam ovdje. Skok! Aaaa! Dobre. Ajmo sad. Ja skačem ovdje. Skok! Aaaa! To je to. Op! Zapadovalo! Šta se tebra desilo tebra? Zbogio sam zbog baga. Baga, baga, baga. Zabagovalo Čale kad si pukao nos, gnječilo mi grkljem. I igrica me poslala na onaj kruk što se obrči i sa njega sam izgubio balans. Pa evi ga tebra, kad tako ide to se ne može da se spreči. Ajde me pit gleda. Sad ja radim isto to, a? Da, isto to, a ja uzimam snajper i pucam te isto tako. Evo je da, snajperista. Snajperista, Vuksanović, na delu. Sam da ti vidim gdje ti glava. Ovdje ne, da? Nije. Ovdje ti je glava. Pičko jedna. Ne. Puf, je bjeg. Nemoj da žuriš, nemoj da... Ne. Kapička ga iš. Ne, molim te Bože, kad te molim Bože. NE TAMO! A što je ovako retardiran? Inače ljudi, vi niste sazni koliko Čale mrzi da tran otkada podnosi. A vi to najviše tražite, ja mislim da smo imali više tražnje za detran nego za trke. Joj bože, koliko on mrzi ovaj detran, ovo je nemoguće. Ajde, ajde pičko, nemoj da mi se smiješ kao pizda neka. Jo, ga sam Čale, znači prolazi sve iz prve. Op, žmurio, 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 op. Ma nema bre, ja se ne zebam. Taj me prošli put izjebao. Čali! Šizina kona hacina, šizina kona... Dobro. Počelo da gori! NEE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 E
sada, ja. A stvarno sam sad požurio u pitku, a vidiš kako se desi, vidiš? Dobro, bar nisam skočio preko ograde da padnem u svoj smrt, nego sam požurio, brate. Ja sam bolje pao u ograde, preko ograde. Ti preko ograde, direkt odmah. Pa ja sam se mislio će da izgovor, će se upali i će eksplodira i ja ajde da begam. A ti si preskočio... ti umjesto da ću tiš ovam, ti preskočio ogradu da umreš. Žurio sam. Idi beži bre. Žurio sam. Evo ga ga sad. Snajperista Vuksanović. 3, 4, sad. Pičko, jedna. Uf,
mačko jedna, sakrio si se. Pa ti će da umraš tu. Šta si se učuteo? Šta se koncentrišeš? Pa pojavi se! Jebote pojavljivanje. Pa pojavi se, šta si susro? Čekam da se ugasi. Šta se ugasi? Džip. Neće se ugasi to skoro. Pogrešan. E, Vega, Vega, pička, ide, ide. Ide, bizurine, ide, Vega, Vega. Šta mu se glava vidi, preskaču one kocke. Jo, pičko jedna, gaj šta sam vratio, ej! Gaj koliko sam vratio! Pa, da li mislite da ćete da prođete ovo? Uf. Pa ja mislim. Šta bacaš te bre? To mi višak. Višak? Jo, pička je napreskočio se. Juf, izješ muda tvoja. U, da bog da umro sad. Aha. Da bog da umro, nekoga. Ne, moj, molim te, nemoj. Ne, jebot otac! Moš, šta se desi? Jebem ti mater, ti jebim! Jo, round winner. Ajde, beš. Pa šta se desilo, kurac? GG, oče, svaka čast. Aj, jebote, kakva retardirana igrica. Odličan game, oče, odličan game. Ja podržavam tebe u svakom pogledu te reči. Eto samo. Round 5. Malo da se razgibam. I sad idem u totalnu dominaciju. O, žmurio. Ma nema, ja ne stajem. Ma neka padne što hoće. Match winner! Thank you! Jeste retardirano, majko, mila! Thank you! Pa kako staješ, brate, pa kako ukočiš valje, ukočiš normalno klikom! Ovaj zeva i veseli se, jebate. Trke sam pobedio, Death Run sam pobedio. Dragi moji gledalci, još jedan Death Run. Čaletu ću sad pičku da razvalim 100%. Hoće, hoće, kako da neće isto ko prošli put? Prošli put je bilo malo teže, malo sam se ja izjebao. Znači puko si ko bas. Sad palim najjaču rasvetu moguću. A ona će ti pomogli 100%? 100%, gaj sad, za koncentraciju uvek, 10.000 na meni, iako 1.000. Evo ga, ja prvi bag. Odmah prvu rundu pobeđu. Prva runda pobeđa, ja sam pobedio, GG. Jeste spremni ili? Spremni smo. Koncentracija. I see a car. I will not go there. Thank you very much. Not gonna happen, boy. Ajde, vidim. Par nogu da stavio gor da me podigne. Skočio i zeo mi kurac, otišao na levo, ko da ga vetar duno jebem, ni ga usta da ga jebem. Jo, kako ovog boli kurac, što sam ja pao. Jebote, ovaj zev ovog zabole jaje za mene. Znači, pobeđujem 100%. Znači, kako će ti prođeš ovaj deo, izješ muda. Evo, samo posmatraj. Ima da te jebam, sam tako, znači viš.
Uuuu. Ajde, pičko jedna. Pa vidim, ti izaš muda. Ne! Če padneš tu, ej. Vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Kako da radim to sam? Ček da ti plašim. Išta, moram zalet. Zalet? Ajde. Ajde, posmatram te. Ne se... Pregnječila ti vrat! Jao, jao! Jebote, ne mogu da veremo! A? Ej, gaj sad, sad ovo prolazim 100%, gaj sad ovo. Let's go play, let's play boy. Let's play boy. Dam celom stadionu da me jebe ako sad ne prođem. Okej boy. Ajde, pičko. Boga mi ja zaled uzmem. I mali se zaleća. Oprem. Pičko jedna, neće pucat. Ajde, pičko. Ponovo. Ovo je Spartan. Jo. Ja me jebeš da ima rupa u podu, jebote kurac. Pa da. Pa kako si mislio ti da će da staneš dole? Ja sam mislio da stanem bar na šipku da stojim. Majstore, pa nije to tako, majstore. Kako ovo je zajebano sunce ti u pičku jebenke. Ajmo ponovno. Zajebano. Kako je ovo zajebano, jebote kurac. Ovo je nemoguće. Da me ovo u pičku bate. Ajde čovje, polako se, nemoj... Round 4. Don't worry. Ajde se. Jo, pička si. Izvini, molim. Maca vulja, teška je. Mamo mu jebem. Sad radiš procene u glavi, a proračunavaš kako da prođeš. Retardiranu tigricu jebem. Bože me se čuva i sa koni. On misli ako stane na ovo neće da ga gurne. Ovo ga puklo vrat u njega, bacilo ga to. Oj bože me se čuva. Sad ću ja da procenim. Kako su ovo retardirano namestili bre? Sad ću ja da procenim kako su ovo radi. Pa nema. Ti ga procenjuš sad 100%. Sad bacam u jednu procenu. Sad ću mu dve mater. Jo, zajebo sam se. Vrći se nazad, jebote moj otac. Ne, tu! Mačine! Ne znam ni kako je sad pomenio, majke mi moje, ne znam. Ej, Stefane, moraš da učiš još ljubiti tata. Like, share, subscribe. Opropo. Pa, peace! Oće se pojem, brate. Ništa ljudi, hvala vam svima na gledanju i jebi ga, ovo je bilo još jedan. Trk izgubio, deathmatch izgubio. Deathrun, nije ovo deathmatch. Ovaj ne zna ništa igrao. E, ako hoćete deathmatch, lajkujte klip i pišite komentare below. Below! Vidimo se ljudi ako vam sledeći klipova. Peace out, hvala na gledanju i jebi ga.